Attends, non, Bon, ok. mais... Ah, Quoi? va, Mais va, alors, va, s'il te va. plaît. Vas-y, je l'avais m'enlevé avec le téléphone Non, aussi. non, non, Et non. là, il m'a fait Ça se voit, quoi? oh, tu m'as Yo, Tu vois, les amis, pas. Mouh! Mouh! Vola, ne u kravu, gdje imaš u kravu. Mouh! Treba mi će mu. A kako viće vol? Vol miče. Znaš kako vol može popit kolem? Ja sam pretvorio u kravu. Možda ćeš Filipa pretvoriti. Ne, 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 ništa. Ne, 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 Pavle, je li krava muško ili žensko? Udida, ajde, pretvori ga nazad, Udida. A, Pavle. Evo, Pavle, pita. Zato, braćo, pime me! Pavle, baka pita, krava muško ili žensko? Zašto je ženska? Co ima? Zašto je krava ženska? Zato što ima vola. Ima vola. A nemaju muške rogove? Ne, muški tek imaju. Ma ima, slonovi imaju rogove. Ne, oni imaju one. Zube, zube velike. Kljove. Surla. I surla, onaj nos dugački. Ovako so, i odmah ti popio ovako solu. Nema toliki nos. Zašto ti ide? Jel ti ne čuješ dobro? Gle, gle, ovaj fazer, gle, gle. A mi više neće. Što ti? Što ti smiješ? Da te ja čujem da se smiješ. Biće bolja. Znaš kamo sad idem? Da se smiješ! Evo, opet se dereš. A htio sam ti nešto reći. Znaš kamo idem? Ja, znaš kamo idem? Ide im vidjeti, jesu mi gaće plave ili roze. Što će biti ako su mu roze gaće? Onda je krava. Je, kad je Nidja u mašinu stavila svojega ove krpe, negdje je čarape. Kako plavilo. Plavilo. Pa će ti kako ko digne. Otišlo sve u plavo. Plavo! Opet dere. Ajde ti sad, Luki, otpjevaj onu gospić gazice. Au, to ajde, kako ide to? Ne znam ja to. Ne, neće da snima. Pretvorćemo ga u kravu. Snimat ćemo. U žabu. Evo snimat. Ajde, da Dir čuje isto. Ajde, da Dir čuje. Nemoj se glupirati, ajmo ajde. Nastup. Može, ajmo dječak nastup. Daj mu frizuru malo, ajde, popravi stani, to. Ajde, stani, da popravim kosu i pjevaj. Ajde. Biće na televiziji. Go, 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 ajde. Ajde. Ma ne zna. Ne zna. Zato neće. Zna, zna, zna. Ajde, čujemo. Bićemo ozbiljni. Da, da popravim kosu. Neće. Popravim kosu. Evo. Evo, ajde, evo ga, znaš, evo dobro. Dobro, nećemo više. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ne zna, oni sad misle da ne zna. Ajde. Ajde. Najbabac. Na se ti smiješ. Ne, ja dobre, nećemo više. Sad nećemo više. Na se ti smiješ. Lijepo se mi idemo šetati, a ti ostaješ kod kuće. Ajmo, grmi lika sva, nećeš dalje. Nećeš pjevati i galami. Mi. Ne znam. Gdje to mi se ovo